I ove subote u 16 časova srdačan pozdrav vama uživo iz studija televizije Zona Plus. Ovo što vidite jasno, fudbalska lopta na prvi pogled, međutim, nije reč o pravoj fudbalskoj lopti. Nekad nije bitna samo forma onoga što vidite, već su bitne nijanse. A upravo su nijanse te koje razlikuju fudbalsku loptu od ove lopte. Ovo je lopta za futsal. A današnja emisija je veliki izazov za mene, najblaže rečeno. I očekujem da će moji današnji gosti biti od koristi vama, da saznate nešto što ne znate o ovom sportu, pa se možda i zainteresujete za ovaj sport i za klub pred kojim je, nadam se, blistava karijera, ne samo u našem gradu, nego i u našoj zemlji. A nadam se da će biti od pomoći i meni u vođenju ove emisije, pošto mi je ta pomoć preko potrebna. O futsalu gotovo da ne znam ništa, pa se evo unapred zahvaljujem mojim gostima, pre svega što su došli danas u emisiju Život preko reda i što ću zajedno sa vama, verujem, mnogo toga saznati o ovom sportu. Dakle, dobar dan i dobrodošli, dragi moji gosti. Evo ovako s moje desne strane da predstavim. Pre svega Bojan Janković, igrač kluba malog fudbala Kalča Memoris. Dobar dan. Dobar dan, Bojane. Nebojša Denčić, član upravnog odbora. Dobar dan, dobrodošli. I Dalibor Matev, kapiten pomenutog kluba. Dalibore, dobar dan i vama. Vi ste prvi put u studiju televizije Zona Plus? Prvi put. E pa drago mi je što gostujete prvi put u ovoj televiziji, to baš u mojoj emisiji, i što će, nadam se, to biti dobra prilika da ispromovišete ono što će se dešavati tokom narednih dana. A mogu vam reći da je povod za ovu emisiju, odnosno za temu ove današnje emisije, ono što će se dešavati kada je reč o futsalu, a to je jedno prvenstvo koje kreće 16. septembra, je li tako? Tako je, sledećeg vikenda kreće prva futsal Liga Srbije, znači. Prva futsal Liga Srbije, dakle, prvenstvo, očekujemo da će Kalča Memoris zablistati punim sjajem, ali da pre toga objasnimo ono što se desilo, a to je ujedinjenje dve ekipe u jedinstveni tim sada. Gospodine Denčiću, hoćete da nam objasnite šta se tu dešavalo, kako je došlo uopšte do ujedinjenja Kopernikusa i Kalče? Znači, ujedinjenje dve niške prvoligaške ekipe. Vrlo bitno, zato što su obe ekipe bile uspešne, ali nedovoljno uspešne da budu baš na vrhu, da osvoje to prvenstvo. I ta ideja postoji odavno, samo je to trebalo naći povoljan moment za realizaciju. Mi smo prošle godine, a i ranije godine, imali po tri ekipe iz Niša. Niš je zapravo jedini imao tri ekipe, više od dve, niko nije imao, tako bi. Tako je, uglavnom svi po jedno. I na neki način nam se taj kvalitet, ono što je Niš je kolevka malog fudbala, znači nekako je sve odavno krenulo odavde, ali se taj naš kvalitet rasipao kroz više timova, kroz odlaske u druge timove, u inostranstvo. I ta ideja stoji, samo je trebalo, znači, nekako organizovati, pomiriti, ujediniti ljude. Mislim na rukovodstvo. Igrači su odavno oni koji igraju zajedno turnire, koji su u fenomenalnim odnosima. I nekako je to bio ove godine taj moment da se to konačno realizuje. Eto, tako da ambicije su nam velike. Da li se to odmah biti na vrhu ove godine i sledeće. Sad treba, igrači, kažem, već su igrani, treba više rukovodstvo igrati još malo i tako neke finese, i očekujemo stvarno nešto. Naravno, sve zavisi i od grada, koliko bude stalno taj sad jedini prvoligaš, znači koliko sponzori budu, znači, se uključivali u to. Znači, imamo dosta toga da radimo, ali sve to sastavni deo sporta. U svakom slučaju, to je nešto na čemu sam ja, od kad sam došao u klub, govorio, pričao, znači, to se na neki način ostvarilo, tako da sam ja najsrećniji i ispred kluba i ispred
ispred, jer smijem da kažem, ispred sponzora ovaj kluba firme Monopol sa brandom Memories, čiji je ona vlasnik. Dobro, ovo je komercijalni deo koji nisam planirala, ali bit će vam oprošteno s obzirom da promovišemo prvenstvo koje uskoro kreće. Ja bih voljela da prvo upoznamo naše gledaoce, da ne kažem da prvo ja saznam šta je zapravo futsal. Kakve su razlike između fudbala i futsala? Ono što sam saznala jeste da naziv ovog sporta futsal potiče između ostalog od španskih reči futbol de sala, logično futbal u sali, odnosno futbal u dvorani. I kakva je razlika? Sad može da mi odgovori kogod, da li kapiten ili vi Bojane. Kakva je razlika između fudbala i futsala? Prvo to da ustanovimo, a posle ćemo nešto preciznije o samom futsalu. Pa, razlika između fudbala i futsala je to što fudbal igraju 11 na 11, dok futsal igraju 4 plus golman, to jest 5 na 5. To je sport koji se igra isključivo u hali. To je takmičenja i liga se održava u isključivo u hali. A treninzi? Treninzi su najčešće u hali, dok pripremni period i to može da se odradi i van, znači... Zašto tako malo igrača? Postavljam, to su propozicije, znači, koje moraju da se poštuju, ali tokom utakmica bude raspoloživo više, jel da? Koliko tu, ispričajte nam još, koliko tu sudija ima, koliko igrača bude prilikom jedne utakmice uopšte prisutno, ne na samom terenu, nego uopšte koliko vas prati jednu utakmicu? Pa evo, ajde ja da kažem. Futsal igra koja se igra, znači, na manjem terenu nego što se igra fudbal. Pet igrača ima, dinamičniji je sport, igra se 2 puta 20 minuta, zaustavlja se svaki put kad lopta izađe van terena. Znači, zaustavlja se vreme, brže se igra, 14 igrača može da bude u protokolu u jednoj ekipi, naravno. Ima dvojica sudija plus treći koji, dvojica sudija koji sude i treći koji brine sa strane, znači tu o finesama, o rezervnim igračima, o klupama, da ne bude neko verbalni ili ne, znači. Dinamičnija igra, znači brže, inače Niš je kolka futsala. Što se tiče Srbije, uvek imao najbolje igrače, većinu igro reprezentaciji, najbolje igrače je davao Niš, tako i danas trenutno. U Nišu je zaista rasprostranjen taj sport. Ja mislim da klubovi, ukupan broj klubova, da Niš ima najviše klubova u Srbiji, više nego što ima Beograd. Dosta igrača se opredeljuje, nema trenutno od mlađe kategorije, trenutno mislim da nisu trenutno toliko zainteresovane za futsal zbog nedostatka hala i sala za teren. I zato je veliki fudbal rasprostranjen i kod dece, ali je zaista dosta velika zainteresovanost i kod mlađih kategorija. Šta još da kažem? Čekajte, a starosne granice? Jer postoje. Pa starostne granice... Jer može da dođe neko da trenira koji ima 50 godina. Mislim. Pa dobro, baš 50, baš 50 ne može. Ali je mnogo veća tu razlika jer u futsalu može duže da se igra. Što se tiče godina. Mogu igrači koji su i ozbiljni dok na velikom futbolu je to malo drugačije. Mogu ja da kažem nešto? Naravno, samo izvolite. Pitanje je bilo razlika između malog i velikog futbola. Da. Citirat ću jedno od retkih pametnih izjava bivšeg predsednika Karadžića koji je rekao fudbal može da igra svako, a futsal mogu da igraju samo majstori, odnosno velemajstori. Ono što ja lično mislim, fudbal naravno to je komercijalnija stvar i u tome nema razgovora. Futsal je puno dinamičnija igra gde se svakog minuta, gde u jednu minutu mogu da budu 2-3 promene, znači vreme se zaustavlja, znači prosto od momenta kada krene do zadnjeg minuta sve je otvoreno kao u košarci, kao u ostalom u dvoranskim sportovima. Nažalost ne postoje škole futsala, znači uglavnom igrači dođu koji ne uspeju u velikom fudbalu iz nekih razloga. Najbolji primer da je najbolji igrač naš kapitan Cipi Kocić
desetka na evropskom prvenstvu, bio igrač velikog fudbala pa je prešao na mali. Jednostavno, on je čovjek poteza, znači taj majstor, znači kome jednostavno mali prostor više odgovara nego veliki. Tako da uopšte ta neka verzija, neko nije uspeo tamo, uspeo u futsalu, postao najbolji igrač, sad igra u inostranstvu. Nije zato što on ne zna, baš suprotno. Znači, možda previše znanja. Pazite, znači, taj mali fudbal se igra ispred zgrade, znači kad se dete, kad prohoda pa krene, znači, pa onda se ambicije stiču, ajmo na veliki fudbal, to se bolje plaća, a onda taj koji je previše igrao i koji previše zna, taj mali fudbal nekako vuče ga da se vrati. Tako je neki od razloga, recimo našeg kapitena, on je previše igrao taj mali fudbal i veliki mu nije bio zanimljiv slučaj Bokija, on je odigrao veliki koliko je odigrao, pa zbog godina je došao. Ali oba slučaja su fenomenalni slučaj. Ono što mi pokušavamo sada, na čemu ja radim, je kad ta deca koja ne uspe u velikom fudbalu, da ne odu na ulicu i ne završe tamo gde obično završavaju razočarana deca, nego da dođu u klub malog fudbala i da tu nastave da, ako i ne uspeju da se druže, da budu, znači, dalje sportisti. Znači, to je nešto na čemu treba raditi marketinški. Evo, Nebojša mi je dao odličan šlagvort da vas pitam, kakve su zapravo vaše priče kada je reč o samom futsalu? Otkud, zašto ste odustali od futbala klasičnog, ako sam se dobro izrazila, i prosto preneli na kolosek, prebacili na kolosek futsala? Pa šta znam, što se tiče mog slučaja, nekako celog života, mislim, više od 20 godina sam igrao veliki fudbal, ali veliki fudbal nema tu žar, nema to što ima fudbal. Ipak što je rekao Boki, fudbal je mnogo brže igra, dešavanja se mnogo se brže, može da se promeni rezultat, mnogo veći adrenalin, borba, više sličan sport košarci, dok u velikom fudbalu, mislim, velika je tu razlika. Znači, ovo dođe ovako kao svaka utakmica, svaki meč bude veći izazov za igrača. Pa jeste. Što se tiče onda s druge strane, razlika je da u fudbalu bude i veći broj golova i rezultati mogu da budu veći, dok na velikom fudbalu je to malo manje. Tako da... A kako ide taj postupak prilagođavanja, ovo ću posle pitati i Bojana, kad vi sa trave uđete u salu? Kako ste prosto prošli taj period adaptacije, promena terena, promena nekih uslova, i šta je lakše, šutirati loptu na travi ili igrati na parketu? Pa sad, šta je lakše, to... Diskutabilno. Nije lako ni jedno ni drugo. Napori su i na velikom futbolu i na futsalu, što se toga tiče. Ali opet kažem, ipak u meni veće žar i veće neko meni zadovoljstvo futsal od velikog futbola. Bojane? Pa ja sam na futsal došao na kraju karijere velikog futbola. Ja sam i veliki futbol igrao bukvalno 15 godina profesionalno. Igrao sam i prvu ligu Srbije dosta godina. Znači, nije da sam ostavio veliki fudbal pa prešao na mali. Mali fudbal je uvek bila ljubav. Znači, kad nisam igrao veliki fudbal, kad je bila pauza, ja sam išao igrao turnire fudbala i ostalo. Međutim, ne može jedno i drugo, pogotovo zato kad se veliki fudbal igra ozbiljno, nije dozvoljeno da se igra fudbal, jer može doći do povreda i ostalo. Mali fudbal sam počeo da igram pre 7-8 godina. Završio sam bio karijeru u velikom fudbalu, a sad kako je došlo do toga? Družio sam se sa tim ljudima koji su bili u fudbalu i na njihov nagovor sam došao. Uvek sam i voleo fudbal, pronašao sam sebe i eto, došlo do toga da, iako sam u nekim i više nego ozbiljnim godinama, ovde igra dinamičnije, ali brže se menja. U velikom fudbalu je veliki teren, nema izmena na 2, 3, 5 minuta, nego mora da se igra, znači, i po 90. Ovde može da se igra kraće, brže. Mislim da u velikom fudbalu mnogo više treba da se trči nego ovde, mada je ovde dinamičnije igra i brža.
Šta još? Razlika, malo pre ste pitali, razlika i u lopti i sve. Teško je da se šutne i sa jednom i sa drugom, nije lako. Možda se sad, ajde, četvorka, ko nauči, ovaj, nije četvorka, jer mi je tako zovemo, ajde, lopta za futsal, lakše kontroliše, jer nema trava, nisu, ovde su sve ravni tereni, pošto se igra na parketu, brže se ide, ona lopta za futbol, drugačije se, totalno su, ja kažem, unekad mi dođe da kažem da je futsal približniji rukometu, jer ima i akcije i svega, gde se crtaju i crta se akcija, znači crta se out, crta se korner, kao u rukometu, ovde... Znači to je u suštini samo na izgled sličnost između futbala i futsala, sličnost koja je toliko elementarna, znači igrači na terenu koji šutiraju loptu, a u suštini postoje jako bitne razlike. Gospodine Demčiću, lepo je biti u upravi kluba, u upravnom odboru, brinuti o marketingu i mnogim drugim bitnim pitanjima, o čemu ćemo takođe govoriti malo kasnije, ali me interesuje da li ste i vi, kako se vi snalazite na terenu? Ako se uopšte snalazite, kada rečem. U mom timu, nezavisno, moj tim se zove Izgled Vara po meni. Tako da, još uvek igram ga ponedljak, četvrtak, ta ljubav prema tom. Znači, svako ko je sada u ovoj garnituri uprave kluba KMF Kalča Memories, je tu iz ljubavi, znači tu ne postoji ni jedan drugi razlog, znači čak i ispred kompanije Memories, tu sam zbog ljubavi, ne zbog interesa nekog, znači tako da nije toga ne bi bili tu. Obzirom da stvarno nije, znači, marketinški futsal kao futsal ispraćen u smislu da se prenose utakmice na areni ili na bilo kojoj televiziji, znači, teško je nagovoriti nekog ko nije u ljubavi sa futsalom da dođe kao sponsor, ali ima takvi. Tako da nije strašno s tim da ima nas onoliko koliko nam treba da budemo u prvoj ligi, a za neke velike uspehe trebalo bi više sponzora i možda, kažem, vidjet ćemo u ovoj sad novoj postavi da li će grad više obratiti pažnju na futsal. To znači da vi učestvujete u pripremama, u treninzima, tu ste na terenu, ili tako, sa igračima? Samo da ih posavetujem. Ako želiš da pobediš, ne smaš da izgubiš, to je moje. Znači, Nema kompromisa. Hoću da kažem, ne mešam. Važno je učestvovati. Nije važno učestvovati, važno je pobediti. Pa, Koska je trener, znači, on je čuven, znači, ja... Tu nema šta da se doda, znači, on je celog života, njegov je futsal život, znači, sve mu drugo dira i samo ne futsal. I on je najkompetentniji da bude trener, on se sluša, znači, mi ostali možemo da zapažamo, pričamo, ali on je taj koji donosi odluke, pravi taktike. Znači, sad imamo odlične ljude iz Kopernikusa koji su tu, znači, bit će tu savjetovanja, pretpostavljam, znači, da će biti dogovaranja, znači, upravo duplo veći broj ljudi, znači, je isto neka garancija, ne samo tim, nego i oko tima je to dosta važno, znači, šta se radi. Tako da ja to očekujem da bude iz te strane, sa svih strana mnogo bolje, a moj deo posla kao direktora marketinga, da što češće pozivam ljude, dođite da budete sponzori. Ta priča oko marketinga u mojoj verziji je da između ljudi koji su sponzori kluba, zapravo se postavi neka strategija, neka saradnja, tako da nevezano šta taj marketing putem reklame na dresu, banera, napravi u javnosti, da bude neka saradnja koja je, ne znam, neko ko proizvodi namešte naš sponsor, da oni iz upravnog odbora tamo zarad nekih benefita kupuju svi tamo namešte, ako je to neki restoran, da svi idemo u taj restoran, ako je pizzerija, naručivat ćemo tamo pice, tako da to su, znači, da se taj marketing, odnosno to sponzorstvo kluba isplati i van onoga što je reklama na samom terenu. Tako da u toj priči, priča je ovako, znači, prvo mi nemamo, znači, neke ekstremne cene, znači, dosta je to povoljno biti naš sponsor, a lepo je druženje, lepo je radovanje, do sad smo se uglavnom radovali, znači, pre ovoga KMF Kalča Memories bila je jesenji šampion, na kraju prošle godine 4. mesto, jer drugi deo prvenstva ne zavisi samo i od fudbala, nego i od raznih nekih okolnosti. Ekipa Kopernik
takođe bila dobra. Znači, opet ponavljam, znači, sve je to stvar organizacije, treniranja, mnogo problema, Kopernikus ima problema sa treniranjem, što zbog hale, kad je slobodno, kad nije, ljudi rade, oni nisu profesionalci, znači treba dođu s posla i ovaj, da odu na trening momentalno ili da idu u 11 na trening zato što je tad slobodna hala, a da ujutru rade. Tako, neke sve te stvari, ima dosta toga za popravku. Znači, ako se svi ljudi uključe, nama ravna nema. Znači, mi smo iznedrili igrače, znači najbolje po drugim klubovima iz ovog područja. Ovo područje je jednostavno prepuno talenta. Kad sam čak ja igrao fudbal. Dobro, pomenuli smo malo pre trenera koga ovom prilikom i pozdravljamo, a Bojan, odnosno ne Bojan, Dalibor je kapiten, pa me interesuje kakva je vaša uloga u klubu? Kapiten podrazumeva mnogo bitnih stavki i mnogo problema koji su na vama, pretpostavljam, uslovno rečeno problema, možda pitanja. Kakva je vaša uloga na terenu, kakva je u timu, u smislu saradnje, igrača uopšte? Pa sa jedne strane to nosi neku veliku odgovornost, drugo kada ste kapiten neke ekipe, znači zabrani ste jer ste nekom zaslugom. Mm-hmm. Igrači vas drugačije gledaju, cene, a i onda morate da ostavite autoritet tim igračima. Kod nas u ekipi, eto, ja sam imao tu čast i privilegiju da budem kapiten. Da li ću ostati sada, pošto smo se spojili, možda ću biti, možda ne. A koliko često, zapravo, da li je to u domenu nekih pravila ili je stvar dogovora da kapitan može da se menja? Da li na određeni period ili prosto je to stvar dogovora? Sad ste vi, sutradan neko drugi, znači... Pa, ne ide to baš tako u sportu, znači. Eto, zato vas i pitam, da. U sportu da biste bili kapitan morate biti neki autoritet. Uh-huh. Znači da igrači gledaju vas ipak, svi smo mi drugari, međusobno igramo zajedno turnire, družimo se i van terena i sve, ali morate biti, tako reći, dečko za primer u svemu i na terenu, po borbenosti, po želji, po zalaganju. Drugo, morate biti autoritet kod uprave, morate biti predstavnik igrača kod ljudi koji su iznad igrača. Znači, prenositi probleme, rešavati svaki problem unutar igračkog kada. U suštini je to rukovodilac tima u svakom smislu. Tako reči. Je, tako je. Dobro, sad mi je već mnogo toga jasnije. Ima puno toga što hoću da vas pitam. Pomenuli smo ekipu, brojčano stanje, sudije, koliko sudija bude. Pa ne bismo, ja ne bih volio da pričam o sudijama trenutno, znači to, time se bavi fudbalski savez, znači trojica sudija su na utakmici, tu je delegat, to određuje fudbalski savez. Dobro. Uvek je za svako kolo, znači različit sudija, sudije, time se bavi fudbalski savez. Dobro, znači to nije u domenu jednog kluba. To nije u domenu kluba. Igrača, dobro, nije u domenu uprave, time se oni bave, pa neko oni rešavaju to. FIFA je priznala futsal kao fudbal u dvorani. Imali smo evropsko prvenstvo ove godine, tri igrača iz Niša, što je podatak kojim možemo da se hvalimo još kako. Sad kreće svetsko prvenstvo, znači sve su to prvenstva, igre koje su prethodile ovome što će se dešavati od 16. septembra. I jasno je iz toga da Niš ima potencijala. Koliko je značajno bilo to evropsko prvenstvo? Ja poznajem mnogo ljudi koji su zaista se zainteresovali za ovaj sport gledajući upravo evropsko prvenstvo, a ima i oni koji su prvi put čuli za futsal upravo gledajući te utakmice. Evo, ja sam tu najbolji parametar po prodaji futsal lopti ispred. Mm-hmm. Opet moram da kažem ispred Memorisa, zato što ne, dok je trajalo prvenstvo, znači, a posebno posle završetka, znači, ovaj, naš nastup se vodi kao uspešan nastup. To de facto jeste četvrto mesto, ali ovaj, samo mi koji smo u futsalu znamo gde smo stvarno trebali da budemo. Međutim, zbog tog generalnog uspeha koji se vodi kao uspeh, mi smo neverovatan, znači,
nevjerovatan promet, nevjerovatno interesovanje pre svega, znači, a i promet futsal lopti, znači, iza tog prvenstva. Iza toga smo imali, pa i u klubu imamo, znači, koliko pitanja, znači, da dođu ljudi sa velikog fudbala, decu, možemo da upišemo decu, znači, to znam, jer sve to stiže na sajt kluba, koji opet mi iz firme pratimo, tako da, strašno dobra reklama i isto smo to trebali da iskoristimo sad za popularizaciju, znači jedna predivna stvar koja nam se desila i kažem, uspeh da, ali po meni, znači, bilo nam je mesto u finalu koje bi sigurno izgubili, ali smo zaslužili to finale. tako da ne možemo da pogledamo. Mogu samo tu da se ne dovežem. Mislim da ljudi u Srbiji uopšteno treba da shvate u kojim je sve problemima futsal trenutno i zbog prvo financija, da smo mi stali uz rame sa jednom Španijom, Rusijom, gde su igrači profesionalci. U Srbiji, osim ekonomca, ja mislim da nigde drugde igrači nisu profesionalci. Sve su to ljudi koji su u radnom odnosu, pa nekom svojom voljom i željom dolaze na treninge i predstavljaju taj sport. U reprezentaciji smo imali 3 igrača iz Niša, imali smo i 2 golmana koji su iz Prokuplja, koji su bili, ti igrači su bili članovi Kopernikusa i Kalče. Znači, kapiten ekipe i najbolji igrač je, nije kapiten, ali najbolji igrač je Mladen Kocić trenutno u Rusiji, on je odavde krenuo, golman prvi je krenuo iz Kalče i treba ljudi da shvate koliki je to uspeh stati sa takvim silama kao što su Španija, Rusija, te ruske zemlje koje neverovatne svote novca ulažu u taj sport. Tamo su igrači profesionalci, imaju ogromne ugovore, imaju svoje hale za trening. U Nišu je vrlo teško trenirati, dobiti termin. Mi nemamo ni svaki dan termin, to su takvi problemi, pa smo stali uz rame sa takvim reprezentacijama i četvrti smo završili u Evropi. Izvini, Boki, u sve to samo Španija i mi nemamo strance u ekipi. Znači, da, svi imaju Brazilce, svaka od tih reprezentacija, Rusi imaju 4 Brazilaca u reprezentaciji, svaka ruska ta zemlja, Kazahstan, Azerbejdžan imaju po 3, 4, 5 i više igrača iz Brazila, selektor im je stranac, jedino mi i Španci nemamo ni jednog stranog igrača, sve su znači igrači iz Španije i Srbije. A realno i ne treba da imamo to, ovaj nismo takvi takvi, smo samo malo više okolnosti i podrške. Onda shvatimo koliko smo talentovana nacija i koliko je to veliki uspeh i za ovaj sport. Jeste, da, u Španiji se uči, pošto je, znači, škola i kreće se nezavisno od velikog futbola, znači trenira se futsal. A u Srbiji ono što smo već govorili, znači onda kad neko ne uspe na velikom futbolu. Tu su te razlike, a onda staneš sa tim ekipama i budeš četvrti s te strane. Ogroman uspeh, ne, ali kažem, mi žalimo za tim polufinalom. Znači, ja nisam spavao 3 noći posle toga, znači, jedan gol nas je delio od toga koji smo bez veze primili. Kažem, sve ovo pričam da bi ljudi shvatili i u Nišu i u Srbiji koliko imamo talenta za taj sport i koliko smo veliki uspeh postigli. Da neko ne kaže jeste igrali su u Srbiji, pa ipak smo mi četvrti u Evropi u tom sportu. Da, ja sam tako i započela ovu priču, odnosno ovaj deo priče, podatkom da je to, da su 3 igrača upravo iz našeg grada. Dalibore, imali smo, znači, ta prvenstva, pred vama je sledeće koje startuje sad 16. septembra. Aktualni prvak sveta je? Prvak sveta je Brazil. Reprezentacija Brazila. Reprezentacija Brazila. A kada je reč o olimpijskim igrama, zašto nema futsala? Pa futsal još uvek nije uvršten u olimpijski sport. Ima nekih naznaka da će 2024. mislim, biti po prvi put, za sad još uvek ne. Znači, svakako govorimo o sportu koji je u razvoju i koji pretenduje jednog dana da... Sport je u razvoju, ali, na primjer, Španska liga koja je verovatno najjača na svetu i Ruska koja je poslednje, hale su im prepune, znači da dođu i 5, 10, 15 hiljada ljudi na utakmicama da posmatraju. Ja sam iz jedne priče sa jednim od naših reprezentativaca čuo da kad su pre, ne znam, 10 godina gostovali u Brazilu, da se utakmica igrala u nekih 10 sati ujutru u hali koja prima 20.000 ljudi. Kaže, mi smo očekivali nekih 500 do 1000 ljudi, hala je bila prepuna da nisu mogli da uđu unutra. Eto, vidite kolika je ta rasprostranjenost, na primjer, u svetu i koliko se futsal voli, u stvari. Da. A koliko je, s druge strane, i nepoznanica. Koliko nije olimpijski sport, eto, koliko nije olimpijski sport. I koliko će tek biti interesovanja za ovaj sport.
Kada je reč o prvenstvu koje je pred nama, ja bih opet akcenat na tu priču, prosto da informišemo gledalce, one koji žele da gledaju, da uživaju u onome što će Kalča Memories i ostali timovi pokazati na terenu. Rekla sam 16. septembra, prva futsal Liga Srbije, prvenstvo će činiti 12 ekipa, jel tako? Tako. I šta još možete da nam kažete o tom prvenstvu? Gde će se igrati i ostale, dajte mi odgovore na neka pitanja koje mogu da interesuju svakog ko hoće da dođe i da gleda, odnosno prati vas i vašu ekipu. Pa mislim da je prethodnih godina futsal malo bio Liga futsal, prva Liga futsal Srbije zapala u malu krizu, jer su uglavnom svi igrači koji igraju za reprezentaciju otišli iz Lige u inostranstvo. Sad, kako u kojoj zemlji, ajde da ne navodimo. I mislim da je Liga pala malo u kvalitetu. Mi smo jedina Liga gde se ne igra play-off, gde igra se tih 12 ekipa igraju dvokružan sistem takmičenja i tako se završava Liga. Mislim da sada spajanjem ove dve niške ekipe, a i dolaskom nekih drugih ekipa, da će ovo biti jedno od interesantnih prvenstva u zadnjih 5 godina. Mislim da nikad jače nije bilo. Imamo tu neke igrače koji su se vratili, bivše reprezentativce koji su takođe došli, vratili su se da igraju u prvu ligu i mislim da će ove godine stvarno biti najjača liga u zadnjih 5-6 godina koja se igrala. Koliko sam sad ja upoznat da će i Arena kanal ove godine prenositi, da, raditi highlight sa utakmica, znači da mislim da se malo popularizovao sport i da kreće ka malo većim visinama što i zaslužuje u Srbiji, ja mislim. Mogu ja da kažem, ogromna promjena je ovo prvenstvo. Prvo, promenilo se rukovodeći ljudi u futsalu su promenjeni i došli su ljudi od futsala, znači bivši sportisti, čak i naš trener i predsednik kluba je ušao u upravni odbor, znači futsal ligi. Znači, za glavnog koordinatora bivši kapitan reprezentacije Bojan Pavićević. Tako da, ta strana, znači, donese i tu promenu, ovo što je Boki rekao, da je prošle godine se igrao dvokružni sistem i ove godine, jer nije bilo vremena za tu promenu, od sledeće bit će play-off kao što je svuda. Znači, to je prvi potez koji je urađen dobar, a sve što su do sada, znači, napravili u ovom kratkom periodu je izuzetno, konačno je promenjen i trener, znači, to je ona moja priča da smo trebali da igramo finale. Selektor reprezentacije. Tako da očekujemo s te strane i kvalitetnije i regularnije prvenstvo. A što se jačine prvenstva tiče, tu se isto strašno puno promenilo. Prvo, evo, počeo od Niša, znači ujedinjenje naših klubova, pa onda zbog cele te situacije Euromotos koji je ušao, to je klub iz Beograda koji je prošle godine osvojio kup. Znači, iz druge ligi osvojio kup, pobedio čuveni Ekonomat koji je 7 godina uzastopce prvak. Tako da... Samo da je klub koji je sastavljen od 5 bivših reprezentativaca Srbije. Jesu starih igrači, ali su bivši reprezentativci. Tako je. Pa onda Deus koji prošle godine, ja mislim da je izgubio prvenstvo zato što je krenuo porazom iz Niša. Pa su se poremetili, iza toga imali 2 nerešena rezultata i izgubili tu trku na kraju. Ekonomac, o njemu ne treba pričati i oni su se pojačali iz razloga svega što se dešavalo ovde, što su primetili, znači da je i Euromotos u prvoj ligi, da se Deus pojačava, da je Niš objedinjen, da pored te četiri ekipe tu je uvek Novi Pazar kao nezgodna ekipa, pogotovo utakmice kod njih. Smedremo koje je uvek dobra. Da, u Pazaru ima dvojica Nišlija. Pričaj, Boki. U kojoj ekipi? U ekipi Novog Pazara imamo dvojicu Nišlija. Jedan je sad otišao iz ekipe Kalča. Iz Kalča Memorisa. I još jedan je tamo. Drugi je bivši reprezentativac. Ali kako sam razumela, meč sa ekipom Novog Pazara je poseban izazov za vas. Za sve. Pa za sve, mislim. Sad ovim spajanjem ekipa u Nišu, svaka utakmica će biti sigurno veliki motiv, jer ipak skupili smo, tako reći, ono dobro što je sve bilo u Nišu.
napravili smo, u futsalu veliki problem su bile financije, to je, osim ekonomca, svaki klub ima problema s time. Sad, drugo, kad podelite neki kvalitet u dva, tri kluba, nije isto kao u jednom klubu. Sad smo se spojili u jednom klubu, imamo dosta dobro se radilo, dosta igrača imamo i sigurno da će svaka utakmica biti veliki motiv da dobijemo, pa da vidimo dok li ćemo stići i šta ćemo da napravimo. Kada je reč o tehnici igranja i kada je reč o nekim, pa da kažem, uslovima, odnosno kriterijumima, Dalibore, jel postoje određene propozicije, da tako kažem, kada je reč o samom igraču? Evo, vi ste kapiten, gledajući vas, a da ne znam ništa, ja bih pre rekla da se bavite košarkom nego futsalom. Znači, postoje li tu neka ograničenja u smislu visine, težine, pa, za starost smo već rekli? Što se tiče futsala, mislim da tu ne postoje uopšte. Znači, tu čak imate igrače koji mogu da budu, ono, sa velikog futbala su uglavnom, morate da imate neku figuru, da budete maksimalno spreman 90 minuta i sve to. A u futsalu su, kao što smo rekli, leteće izmjene. Tako da, što se tiče toga, mislim da ne postoje. Znači, svako može ukoliko se spremi, ukoliko zna. Može da igra. Može. Ili što reče Nebojša, najbitnije je ljubav. Da. Prvo da voli, pa onda sve ostalo. Sad prelazimo na deo priče koji se tiče same opreme, da tako kažem, odnosno, ja sam na početku pokazala loptu. Lopta za futsal jeste drugačija, ne znam koliko će gledalci moći da vide. Evo, kolega će da zoomira loptu, a kad sam vam rekla da želim da pričamo o lopti i o tome u čemu igrači igraju jednu futsal utakmicu, Nebojša, ja se nisam nadala da ćete vi da donesete i sačenilo u ovaj studio i da prosto demonstrirate u čemu je razlika između fudbalske lopte i lopte za futsal. Pa u čemu je razlika? Ono što sam ja saznala, sad moram da se malo napravim važna, jeste da su lopte de facto drugačije, težine oko 400 grama, vi ćete da me ispravite, da postoji određeni pritisak od 0,4 do 0,6 atmosfera, da pri tim nekim testiranjima, ako su to testiranja, bačena sa visine od 2 metra ne sme da otkoči manje od 50 i više od 65 cm. Sve su to neki uslovi koji zvuče i deluju prilično strogo. Da. Sad ću vam reći, znači, obzirom da mi proizvodimo te lopte, da ih testiramo, precizne stvari, znači 55 do 60, postoje znači dve kategorije lopte, znači sa, po FIFA A, to je najviši standard, FIFA I kao nešto niži standard. Uh-huh. Ono što je u pravilima futsala je da lopta ne sme da bude više od 64 cm u obimu i da ne sme da bude teža od 440 grama, niti ispod 400. Ali to nisu karakteristike, recimo, naših lopti, one su rađene po FIFA standardima, gdje je sve precizirano, odnosno, bukvalno, znači, lopta je između 62,5 i 63,5 cm. Kod nas konkretno mi radimo na tome da lopta bude 62,8, jer tokom igranja, posle dužeg vremena, lopta dobije santimetar po pravilima FIFA u obimu, pa kada dodate na 62,8 cm, ona ne prelazi 64, biva 63,8 cm u obimu. To je bitno i zbog pravila i zbog igre, znači ono što je najbitnija karakteristika te lopte, u narodu to kažu lopta sa tegom, znači tu nema ništa od tega, znači to je jedna specijalna memorijska pena unutrašnje gume koja sprečava da lopta skače više od... Pokažite. Pa mislim da ne je futsal lopta, ovo je nešto slučajno, ovo je fudbalska lopta. Uh-huh. To je već neki treći deo priče, da završimo priču oko futsal lopte. Znači, ono što je narodu ovo je bitno, je da ta lopta stvarno, znači sa visine od 2 metra, ne sme da ima više od 3 odskoka, uopšte odskoka, da taj odskok ne sme da bude više od 55 do 60 cm, taj prvi odskok. Znači, to je neki prvi test kad hoćete da kupite loptu, ako nemate vagu da izmerite koja je težina, onda probate taj odskok, znači sa 2 metra, to je svako pruži ruku, pusti loptu na zemlju i vidi, to je onaj prvi test kad kupujete futsal loptu. Znači,
Što se tiče konkretno naše futsal lopte, znači tih Memories futsal lopti, s njima se nažalost ne igra ovaj prva liga, igraju se skoro svi turniri, znači gdje ljudi saznaju za te lopte, oni ih kupuju iz dva razloga. Lopta je, ovaj, nekad se turniri igrali sa pet lopti, obzirom na podlogu betonsku, na razne okolnosti kvalitete lopti, a sad se s našim loptama igra praktično ovaj, sa jednom loptom počne i završi se turnir, zbog pravila igre kupuju se dve. Lopte su 3-4 puta jeftine iz ovih razloga što mi ovaj, ne prodajemo te lopte u ovoj godini. Znači, kad predstavljamo brand, radimo sa promotivnim cenama, tako da su lopte 3-4 puta jeftinije, isto toliko puta bolje. Ono što sam ja ovaj donao da pokažem je taj naš revolucionarni način zatvaranja lopte. Znači, svaka lopta kad se šije, ona se negdje završava, tako, to je logično. Tu gdje se ona završava, to je slaba tačka lopte. U stvari, loše lopte puknu brzo, dobre lopte kasnije, ali sve pucaju na to isto završeno neko mjesto. E sad, ako ovaj čovjek može da zoomira, naše lopte se završava unutra. Znači, to je ovaj čuvar otprilike. Ovo je futbolska lopta, nije puca. I nema unutrašnju gumu, imali smo i mi izvukli da bi ovaj prikazali. Iz tog razloga, kad je to nešto gdje lopta puca iznutra, ta lopta traje 3-4 puta duže i to je neka osnovna razlika između naših novih lopti i svih drugih lopti, a što naš klub ima privilegiju da koristi, znači koliko dačo, već godinu i po dana, znači postoje lopte koje su u istom stanju, znači u klubu. Ovaj, to i meni, mislim, meni iz firme proizvođača interesantno da ovaj, pratimo koliko lopta može da izdrži, pošto nemamo kraj, znači ovaj, vojni se igraju, turniri izdrži čitav turnir lopta. Iz tih razloga ovaj, je to vrlo bitno da ovaj, to je, naš brend je bukvalno sve ovaj, što se radi, radi se u Nišu. Znači, proizvodnja se radi u Pakistanu, ali sa našim idejama, našim odabirom materijala, našim dizajnom i Niš ima eto tu privilegiju, znači da ima najjeftinije i najbolje lopte za futsal. Dodatno ovaj, privilegije. Ja sam laik i činjenica je da se ova lopta razlikuje od klasične fudbalske. Pitanje za Dalibora i Bojana, da li je teže šutnuti futsal loptu ili loptu na fudbalskom terenu? Interesantno pitanje. Vidim da je tvrda, što poprilično tiče, evo, teška. Što se tiče, ajde sad odgovorim ovako, što se tiče parheta, sigurno da je to bolja lopta za parhet nego što je ona veća kojim se igra fudbal. I sa onom loptom za fudbal vrlo bi teško bilo igrati futsal jer bi odskakala, ne bi mogli dobro da kontrolišemo tu loptu. Možda je onu loptu za fudbal lakše šutnuti. Ide duže sigurno nego što ide ta lopta, ali ta lopta je namjenski pravljena za futsal. Ta lopta verovatno po travi ne bi imala svoje dejstvo kao što ima po parhetu, jer po parhetu treba da kliza, treba da se bolje kontroliše i ona ide isto brzo kad se šutne i može i njom da se šutne jako kao i sa onom za veliki fudbal. I mislim da su baš tako i napravljene kako treba, ta za futsal, ona za veliki fudbal. U skladu sa propozicijama sporta? Pa, verovatno. Sigurno taj ko je pravio te propozicije imao veze i znao šta treba da uradi. I samo još kratko, kada je reč o ostatku priče o opremi. Znači, lopta takva kakva jeste, a umjesto kopački tu su patike koje se razlikuju, za koje također Nebojša postoje određena pravila kako treba da izgleda, kako treba da kakvu konfiguraciju da ima, pretpostavljam, đon, težinu i tako dalje. Znači, jer tu postoje velike razlike, ja se opet vraćam prosto zato što mi je fudbal mnogo bliskija materija od futsala. Kakve su razlike u odnosu na razlike za fudbal? Da, razlike su ogromne. Prvo, znači, znate, za fudbal su kopačke, trava je u pitanju, ovdje su, podloga je parket, uglavnom parket, znači po pravilima futsala je parket. Futsal se igra i na veštačkoj travi, ne igra se samo, ali to već nije u domenu takmičenja i ligi, nego je to improvizacija, odnosno to rade amateri, ljudi, znači iz ljubavi. Sad pričamo o opremi za futsal, znači ono što smo mi uradili, znači
vrlo bitna stvar da memory sportska oprema nije sportska oprema, klasična sportska oprema, već specijalizowana samo za fudbal i za futsal. Čak više za futsal nego za fudbal. Dresovi su oni koji se nose isti i na fudbal i na futsal, ali sve ostalo je ono što smo mi uradili iz ljubavi. Znači, taj deo napraviti najsavršeniju patiku, znači na svetu, bila naš izazov. Mi smo bili zastupnici nekad španskog brenda Kelme, koji je prvi u tome, znači uz par, među prvima, i neću reći prvi. I ovu smo patiku napravili ukrštanjem par njihovih modela i dodavanjem par naših ideja. Tako da ova patika ima zadatak pre svega da zaštiti igrača od povrede, a onda i da bude udobna. Ono što se postiglo na kraju zbog korištenja tih nekih najboljih materijala i trajnost, s tim da trajnost nije bila cilj. Znači, patika za mali fudbal mora da ima float system, to je ovaj u đonu koji služi, znači, za doskok na tvrdoj podlozi, da ovaj ne iskreneš nogu. To je jedna stvar što za naših patika tiče, što ona ima, mi ovako imamo uz ovaj propagandni da je 35% popusta. To možete da sakrijete. Da, evo, sakrit ćemo. Ima presek patike šta ona sve ima sa objašnjenjem čemu šta služi. Tako da svako ko je ovaj rešio da ozbiljno igra mali fudbal, pa i neozbiljno, obzirom da je pristupačna cena, znači ovaj, svako može da uzme pravu patiku da taj deo ovaj, što može da mu se desi zbog opreme, mu se ne desi. Dakle, float sistem koji ovaj štiti od pri doskoku, od iskretanja, znači, noge, ovaj, rotacija koja po težinom tela, znači, ovaj deo se pokreće, tako da ne bi došlo do nekih minijaturnih povreda. Kažu doktori da je mnogo veća šansa povrediti se na malom fudbalu nego na velikom, jer je puno takvih sitnih pokreta i sa te strane oprema, odnosno prave patike, izbor pravih patika je izuzetno bitan, odnosno izuzetno važan. Zato smo mi gledali, znači, ovaj K-Flex sistem ovde omogućava uštedu energije. Šta to znači običan čovjek uštedu energije? Recimo, igrate fudbal sat vremena, pa nema termin posle vas. Ovaj, pusti vaš čovjek da igrate još pola sata, a vama teške noge, ovaj, ili upala mišića. Sa ovom patikom, ovaj, to se ne dešava, tad se ovaj, to primećuje. To stojimo odgovorni za toga na ličnom primjeru, ne zbog kilaža, nego jednostavno ovaj, patika je ovaj, dalje. Znači, ova patika ima, znači, ovaj sunđerasti deo, znači, koji... Ova patika je do te mere usavršena da čak imate, vidite, deo koji ovaj, štiti da se rapavi deo na ulošku, da se ne kliza noga, odnosno čarapa u odnosu na ovo, i da se ovaj deo ne kliza u odnosu na ovaj deo unutra. Ovaj deo unutra je jako bitan. Znači, bez obzira da li kupovali memory patike ili bilo koje patike, kada podignete ovaj uložak i unutra vidite kartonski deo, znači, bežite od takvih patika, jer ta patika kad strada, nije problem, vi promenite patiku, ali kad taj kartonski deo kreće da strada, vi ne primetite, znači da se krnji, da se ne znam šta sve, znači... Da dođe do bilo kakvih oštećenja. Tačno, taj deformitet se prenosi na koleno, zglobnu nogu, i to je nešto što bi trebalo zabraniti. Međutim, mi vidimo, nećemo da imenujemo koje brendove, ali dosta popularnih brendova imaju taj kartonski deo ovde. Ovaj, interesantna situacija kod nas je da sve češće ljudi dižu ovo, gledaju, znači analiziraju, tako da mi je drago što se vodi računa. Da. E, pa to je razlog zašto mi, recimo, nikad kao brend nećemo praviti kopačku, jer se kopačka prodaje šta nosi Messi ili Ronaldo. Dok u malom fudbalu ljudi gledaju, ovaj, znaju da im to čuva glavu, da, ovaj, iz tog razloga smo uzeli da radimo patike za mali fudbal, a nikad nećemo raditi za veliki, ovaj, jer je moda prolazna stvar, a ovo kad napraviš, to je ipak trajna vrednost. Radimo mi još na nekim usavršavanjima ovde, iako dosta i reprezentativaca i naših igrača, znači, si nosio ti bokije, ne znam, nisam te pratio. Ja vas se ne dovežu, Medi, ne razumijem se puno sad u, kako se kaže, u proizvodnju i ostalo da ulazimo u to, ali što se tiče igrača futsala, vrlo je bitan taj zadnji deo i to je ono što je najbitnije. Najčešće povrede kod igrača futsala su tetive dole i pete. I znači, taj deo je sigurno, sad ne ulazim u to. To je vrlo bitan deo i to znači svako treba da obrati pažnju na taj deo kupujući patike. Da. Dobro, da ne bi fakturisali ovaj deo priče. Što bi završio, vrlo važno. Nisam rekao, Omar, nisam rekao... Ne pričamo o najboljih ja patici, sad što je slučajno to memorizi, ja nisam ovaj...
možemo da pravimo anketu. Da, sam upravnog odbora. Ja sam istigla. Sve ste da kažem da je ovaj, ta trajnost ove patike, ta, zato što je ona i šivena i lepljena i plus ima deo koji ovaj, štiti, znači ovaj, tu gde se najviše troši patika. Tako da, da završim priču, možemo da pričamo. S obzirom da izgleda kao i neka obična patika, klasična, za razliku od kopačke koje su nekako specijalizovane, pa mogu da probam i kakva je udobnost tih patika, ali tako? Može. S obzirom da sam vas pustila da ovako puno pričate. Ne, možeš da probaš ovaj, oprostit ću ti, to izgleda kao druga. Morat ćeš, ja pričam, pošto se ne razumeš, jel? Morat ćeš na terenu da izađeš da probaš, ovde ništa ne znaš. Probala bih i na terenu. Na terenu. S obzirom da moj sin trenira futbol. Kolega Cameron može to da snimi, ovaj, samo da ugovorimo taj teren, izlazak i probanje ovaj, Marine. Ovaj. Zašto da ne? Bilo interesantno. Zašto da ne? Meni kad to nije nepoznanica. Kad sinima trening doći će i proći. I ide kao Kajron u najavi emisije. Evo, kažete koliko redovno pratim trening. Redovno, je, za redovno. Svaku pošto je sin kod mene, pošto je sin kod mene na za treningu. Za jednu redovno. Mamu je više nego dovoljno. Tako, tako. Tako. Zato ste vi u mojoj emisiji. Razumete? Znam nešto o fudbalu, sad sam mnogo toga saznala o futsalu, a zaista sam želela i da vam pomognem, uslovno rečeno pomognem u oči prvenstva koje je pred vama, izazov veliki. Rekli smo već šta nas očekuje za završnicu ove emisije. Nebojša, za završnicu, u oči prvenstva. Veliko je zadovoljstvo biti sponsor kluba malog fudbala ovaj Kalča Memoris. Nije skupo, znači to je čisto ovaj, stvar, znači da stanemo iza nečega što je ovaj, pazite mi, evo vidite ovdje imate grb grada, ovaj grb našeg kluba je u stvari grb grada Niša. Da. Tako da samim tim Kalča, mislim ja nisam učestvovao u tome koje će ime ostati, šta i kako, ali verovatno i to bio razlog, znači zašto su ovaj, ostavili ime KMF Kalča Memoris, jer je to jednostavno gradski klub od osnivanja, znači sa grbom grada. I svako ko se osjeća Nišlija i koji ovaj, kome je stalo da se ovaj, dalje negde, ovaj, a da nisam rekao, ovaj, s druge strane je, ovo vidite, zastava Srbije. Srbije, znači, da. Tako da, ovaj, mi smo se spremili za Ligu šampiona sad sve, kako ćemo ovaj proći. Ovaj, zavisi koliko nam ovaj pomažu ljudi, znači grad, sponzori, znači ovaj, vrlo lepo. Ja kao jedan od sponzora, znači sad ne govorim više kao Kalča, nego kao Memoris, proizvođač sportske opreme, to su praznici, znači kad se igra i organizacija oko toga. I vrlo je lepo, znači ovaj, biti deo toga, tako da svako može da dođe, ovaj dobi si više nego što očekuje. To ne košta nešto puno, ima na sajtu ovaj, tako postati, da, to je znači kmfkalčamemoris.com i ovaj, sve postoji. Da, mogu da se informišu gledalci i mogu da vas kontaktiraju. Tako. Dalibore, spremni ste? Pa, spremni smo, tim. Prvo kolo. Da, sve odmah pod kontrolom. Teška utakmica sa Smederevom, nezgodan protivnik, ali mislim da smo dobro odradili pripremni period. Spremni, dočekujemo taj meč, nadamo se toj pobedi, a onda idemo dalje. Držimo vam palčeve. Bojane, neki podatak za kraj? Pa evo podatak jedan za kraj bi ja rekao ovako, bili smo dve ekipe, sad smo jedna, skupili smo, zaista imamo dobre igrače, imamo dosta igrača, pošto prethodnih godina smo imali problema svi oko igračkog kadra, što se tiče broja igrača, ne oko kvaliteta igrača. Ne znači da ako skupite najbolji igrač u jednom timu da će to odmah biti dobar tim, znači treba da se pronađe tu neka, što bi mi futbaleri ili futsaleri rekli, neka hemija među igračima, mi smo dobri drugari i sve je to, ipak na terenu to sve treba da se sklopi i da lepo funkcioniše. Da li će to da krene odmah od početka dobro ili će ići kasnije dobro, to ćemo da vidimo. A da li se sada zna kad se igraju utakmice? Utakmicu prvo kolo igramo u sledeću subotu, datum je 16. od 19.30 Hala Čajer. Ja bih pozvao sve ljubitelje i futsala i futbala, i mame koje prate decu na fudbalu da posete tu utakmicu jer imaće šta da vide sigurno. Biće dobra utakmica, ekipa Smedereva je odlična ekipa i eto, ovu priliku da iskoristimo da pozovemo znači, ljude da u što većem broju dođu i pogledaju, nadam se, jednu lepu utakmicu i uvek neka pobedi bolje, naravno. Mogu da se nadoveže na ovu priču o mamama. Znači, mame treba da dođu da gledaju futsal i da razmišljaju da li je bolje da im deca igraju napolje po blatu ili u hali.
Pa onda da ovo, ja, znači onako gospodin. Ja se ne bih složio, ja se ne bih složio, ja bih rekao da je jedno i drugo lepo, jer ko, skoro sam pročitao evo jednu stvar, David Beckham, svi znate ko je, rekao je da svi koji pričaju da je sunce mnogo lepo, nikad ne igrao fudbal po kiši. Eto. To je rekao, ja to nisam znao, evo i Dače i ja smo igrali veliki fudbal i mislim da stvarno ko je igrao fudbal po kiši, po snegu, ne zna šta je igranje fudbala. Hvala vam puno. Za kraj imam još jednu rečenicu, citiraću Nebojšu za završnicu ove emisije. Parfumerija Black Marathon uvek brine o mojim gostima. To bude svake subote jedan mali znak pažnje. Ako nije za vas, ovo je za vaše dame, odnosno pripadnice lepšeg pola. Izvolite u znak zahvalnosti što ste došli u emisiju Život preko reda. Parfumerija Black Marathon, ulica Obrenovićeva i ulica Voždova, telefon 520-443, za svakog po nešto, ne samo za dame, ima tu i za jači pol, mnogo proizvoda po povoljnim cenama, tako da ponudu možete uvek pogledati na Facebooku, a kažu da su sada u toku akcije kada je reč o puderima, maskarama i svemu što je vezano za make-up, a očekuju nas, kažu, ljubazne dame, parfumerije Black Marathon i jako interesantne promocije. Za moj izgled zadužen butik Tiha, butik Tiha 1 i Tiha 2, City Passage Lokal 45 i Lokal broj 13, pa je jedan za dame puni ekstasa, drugi za ostale. Stigla je nova roba, nova kolekcija jesenja u tonovima koji su baš u skladu sa ovim godišnjim dobom i povoljne cene. Naravno, posetite butik Tiha, kažite da gledate emisiju Život preko reda i dobit ćete popust od 10%. Ja se zahvaljujem butiku Tiha. Zahvaljujem se parfumerijama Black Marathon koje su dodelile i male znake pažnje mojim gostima. Gostima se najviše zahvaljujem što su ovo subotnje popodne izdvojili za gostovanje u ovoj emisiji. I za kraj, kako reče gospodin Denčić, pada ona Dekubertenova, važno je učestvovati, jel' tako? Važno je pobediti. Izuzetno. Obzirom da ovo ide preko televizije, molim te da skreneš pažnju Bokiju da ovo, da ovaj poklon se vidi i da nosi ženi. Da nosi ženi, jel? Što je mislo vidio. To je veoma bitno. Što se vidi preko televizije i ovo, za kraj. Dobro. Bojan nema komentar na ovo. Hvala vam još jednom. Nije to odnao ženi, nego ja. To očekujemo i od vas. Naravno. Hvala na ovom gostovanju, na ovoj zabavnoj emisiji. Ja sam puno toga naučila. Ona Kubertenova, važno je učestvovati, više ne važi. Razmislite o tome. Važno je učestvovati, ali je još važnije pobediti. Vidimo se za 7 dana sa nekim novim temama. Svako dobro, prijetno.